Tradicionalno jedno od najčešće biranih mjesta za doček pravoslavne nove godine je neki od restorana u Skadarli. Obeležavamo obe, da. Ovo posebno. Ali mogu da vas pitam još jednu stvar, jeste li odlučili sutra da radite ili ne? Ne radim, ja sam student, tako da meni je lako. Divno, društvo je super, muzika je dobra, atmosfera, sve je fenomeno. Mi smo narod koji samo traži povode da se slavi, pa makar i ovako, da ne priznamo kalendar koji su svi u svetu malte ne priznali, jel? Ja sam generacija koja više voli ovu novu godinu, jer u vreme kad smo mi studirali to nije bilo dozvoljeno i onda smo mi naučili da više slavimo ovu novu godinu. Da. Koju novu godinu više volite i zašto? Pa ovu, ajde recimo. Zato što je slavimo samo mi, a ne ceo svet. A na drugoj strani grada u Sava centru tradicionalni novogodišnji koncert Narodnog pozorišta. Srpskoj novoj godini, kažu posetioci, ipak se daje malo drugčiji značaj od one kalendarske. Meni je ona prošla. Pa zato što je normalno da živite po jednom kalendaru, onda i slavite po jednom kalendaru. Ovo je isto lepo, ovo je tradicija jedna i pravoslavna i volimo i ovo. I uvek smo slavili, nekad je bilo zabranjeno, ali uvek smo krišom. Ona je udari ključ u kafani i ja sam u manježu, negde 62. treću. Bilo super. Sa svima se čujem, deca su mi napolju, sestra mi je napolju i to mi. Ali volim i ovu, a naročito sam je volela kad je bila zabranjena. Ne postoji to na... u svetu, kao kod nas. Dobro, a jel volite neku novu godinu više od one druge? Ja više volim našu. Izvinite. Bilo je i onih koji su tematski dočekali 2013. po julijskom kalendaru. U beogradskim noćnim klubovima program je bio nešto bogatiji nego inače. Međutim, interesovanje za proslavu Srpske nove godine ipak je bilo slabije nego za doček kalendarski. Građani su se istrošili u decembru i početkom januara, pa je veliki broj njih rešio da ostane kod kuće.